Marko, razgovarao sam sa fudbalerima i osjeća se ona atmosfera o kojoj ti ja govorimo, potvrđena je i u Pukovcu, međutim, život teče dalje. Evo već sutra nova utakmica. Jeste. I dobro je da je tako, jer se približava kraj prvenstva i onda taj motiv i ta želja za treningom negde kod svih ekipa i kod svih igrača opada, a što je češće utakmica, znači to je bolje. Imamo sad već sredu, nedelju, zatvaramo taj krug od 3 utakmice u 7 dana. Ovo prvo smo rešili onako kako smo i mislili da, i kako smo znali da možemo, dosta ovako lagano, ali sa jednim dobrim i profesionalnim odnosom, a sutra se već to nastavlja, čekamo Dubočicu, nadamo se da ćemo nastaviti u tom ritmu i da ćemo zabeležiti novu pobedu. Znajući tebe i fudbalere, nema opuštanja? Nema, svakako. Nema ni razloga zašto bi bili opušteni. Imamo sad jednu situaciju, eto, vratili smo se iz ovog kola, smo odnosno povećali prednost posle ovog kola, 5 bodova je u ovoj situaciji dovoljno da možemo da budemo mirni i stabilni, ali ne smemo da budemo ni za 1% manje motivisani. Mislim da čak treba da imamo još veći motiv da sutra pokažemo da smo stvarno dominantni, da smo najbolja ekipa u ligi. O Pukovcu smo razgovarali onako privatno, tako kažem. I onda tvoja kratka ocena, dali smo im 6 golova. I to veoma brzo u prvom poluvremenu. Jeste, ono što me obradovalo jeste da je stvarno taj ulazak i pristup utakmici je jedino maltene na čemu sam insistirao. Tu znalo se, mislim, ekipa koja ima maltene 70 bodova i oni koji imaju 15, mora da bude razlika, ali taj odnos, taj pristup je bio stvarno maksimalno profesionalan i onda se to pokazalo prvih pola sata gde smo dali 4 gola. Posle smo malo spustili gas, igrali onoliko koliko je bilo potrebno, priveli kraju jednostavnu utakmicu da bi opet imali energije, imali neki dodatni motiv za sredu, znači nije bilo potrebe da nešto odmarao tamo... Odmarao si neke igrače? Pa jeste, Marković već kažem i prošlo je izašao pre kraja utakmice. Igrao sa tom povredom već jedno duže vreme, nije to nešto što ga sprečava da igra, ali opet nije ugodno, tako da eto, kad god imamo priliku, imamo mogućnost, ja ga malo odmorim. Ace isto, eto, tako da imamo situaciju da imali smo u stvari u nedelju da smo mogli to da napravimo. Pobolić takođe. Pobolić da, jedno pola sata isto, ali već sutra imamo situaciju da moramo biti maksimalno motivisani, spremni i željni da dobijemo utakmicu. Dubočica je dobila Temnić, to je dobra preporuka da shvatimo veoma ozbiljno ovaj meč. Apsolutno, to je jedna ekipa koja je u prvom delu sezone bila negde možda u zoni baraža, zoni nekoj za opstanak, u drugom delu mnogo ozbiljniji, sa mnogo više bodova, ne znam tačno, ali eto, i ta utakmica koju su dobili Temnić i ova koja je odigrana u subotu, tamo taj lokalni njihov derbi koji su ubedljivo dosta dobili 3-0, nas sigurno pozivaju na oprez. Krajnji slučaj Dubočica, uvek Dubočica, jedan klub sa tradicijom iz velikog grada i dobro je da se podiže negde za fudbal, je dobro. A što se nas tiče, mi moramo ući onako kako smo ulazili u ove prethodne utakmice i uz sav respekt i uz svo poštovanje i tog kluba i tih momaka koji sutra dolaze, mislim da smo favoriti i to treba pokažemo. Neka bude tako, srećno. Hvala.